Dragi prijatelji, Prokopčani, Topličani, hvala vam što ste u ovolikom broju došli. Ja neću da vas gnjavim, da vas zamaram. Hoću da vam kažem šta je to što radimo i što ćemo da radimo. Ovde vidite da će gimnazija posle 75 godina u Prokuplju konačno da dobije novo ruho, novo odelo i da plafon neće da pada i da deca neće da se smrzavaju. Zdravstveni centar, završit ćemo i drugu fazu i to će sa skupom opremom i najboljom opremom iz sveta izaći čak i do 50 miliona evra. Kada uz to dodate činjenicu da ćemo da prihvatimo da radimo još dve osnovne škole ovde u Prokuplju, dakle Čičko i 9. oktobar, to je još oko 2,5. Ovo mi je drago, jer malo gde sam video da ljudi cene i poštuju to kada radimo škole. Ovo mi je mnogo drago zato što vidim da brinete o deci, da brinete o budućnosti. Uradit ćemo još jedan vrtić, ali ću vam sad reći velike stvari koje dolaze, i to dolaze sada za koji dan ili mesec dana, ne u dalekoj budućnosti, dakle, krećemo najprej u septembru da gradimo, da rekonstruišemo kompletan državni put Merošina, Prokuplje, Prokuplje Kuršumlija, i to je reč o rekonstrukciji postojećeg državnog puta. Malo ćemo da ga proširimo, da u potpunosti presvučemo novim asfaltom, biće kao novi, moći će da služi bez bilo kakvih popravki narednih 20 godina. Zašto to radimo? Radimo da biste imali taj put i u trenutku kada budemo da meštani svih i gradova i sela na putu do Merdara ne izgube, već da samo dobiju izgradnjom autoputa. Autoput između kraja septembra i početka novembra počinjemo da gradimo prvih 5,5 km i samo da čujete koliko je važno i zašto je toliko skupo, koliko je bitno za Toplicu. Ovo je jedan od najtežih predela za izgradnju autoputa. Jer od tih 77 kilometara imaćemo 85 mostova, ali imaćemo čak 35 tunela. 18 kilometara biće nam kroz tunele. Samo da imate u vidu koliko težak posao čeka naše neimare, naše graditelje, i to ćemo da gledamo da završavamo u najkraćem roku, a državni put ćemo završiti do kraja u kompletu, dakle od Merošine do Kuršumlije i Merdara u roku od godinu i 4 meseca, dakle, do kraja 2022. godine. Sve vam je završeno. Ono što je takođe važno, kada saberete zdravstveni centar, sve ove škole, kada saberete državni put, autoput je 200 tih 77 kilometara do administrativne linije, to je 255 miliona evra. Hvala Evropljanima koji nam poklanjaju 40 miliona evra za tu deonicu. Ali samo hoću da vam govorim koliko su to velika, ogromna ulaganja. Ali to nije sve. Nekako smo godinama skupljali novac i radili, i na tome sam vam beskrajno zahvalan. Dolaze velike promene ovde u Prokuplje. Dolazi gas, uskoro ćemo Niš-Priština, to je 114 kilometara. Ovo što mi možemo sa sigurnošću da uradimo, to je 90 kilometara, dakle, čeličnih cevi, a zatim plastične cevi za razvod po domaćinstvima i za po privrednim objektima, pre svega za industrijsku zonu Hisar ovde u Prokuplju, dakle, to će dovesti nove investitore. Samo to će da nas košta, samo za Prokuplje, dakle, nekih 17 za kompletan čelik i 19, 36 miliona evra. Samo da imate u vidu koliko je to veliki novac, ali to će dovoditi nove fabrike, nove investitore koji će da zapošljavaju naše mlade ljude i koji će da znače budućnost za ljude ovde, da nam Toplica bude puna dece, da nam Toplica bude puna ljudi, a ne da danas razmišljamo koliko je Podujevo veće od čitave Toplice. I na sve to, dragi prijatelji, da biste videli kakva je to promena životnog standarda. Ja znam da su ovde ljudi dobri domaćini i vrlo zahvalni. 2000,
2012. godine prosječna plata je bila 275 evra, danas je 464 evra, 69% je rast i to je malo, to je nedovoljno. Ali vam to govori koliko se toga promenilo u prethodnih 9 godina i to može da ide i mora da ide još brže i još snažnije. Šta još radimo? Dovodimo, i to takođe košta desetine miliona evra, mislim takođe oko 20 miliona evra, Marko, vi to bolje znate, to je kompletna, Laketiću, Milane, to je kanalizacija, dakle, dovodimo fekalnu kanalizaciju, gradimo u Prokuplju istovremeno tri fabrike, tri postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, pumpnu kanalizacijonu stanicu, time će Prokuplje da dobije sve ono što ima svako mesto u Švajcarskoj, Austriji, u svakoj od razvijenijih zemalja Evropske unije. I to... I ono što jeste ovde problem, to je što sve to dobija ne posle 10, 20 i 50 godina, nego posle bukvalno 70 godina. Ali ćemo to sve brzo da radimo, brzo da izgradimo, i zato što ste vi zaslužili. I ovo je moje, ovo što sam vam govorio, niti koga hoću da napadam, niti o kome hoću da govorim, bilo šta. Jer ja mislim da vi vidite da Srbija ide napred, da se ekonomski neuporedivo brže razvija, ali da isto tako Srbija ume da čuva svoje nacionalno dostojanstvo, da se ne ponižavamo onako kako smo se ponižavali kada nam je najveći izvozni posao bio slanje srpskog mesa i izvoz srpskog mesa u kesama, gde smo se hvalili kako smo velike reforme preduzeli isporučujući ih od Haga pa do ne znam koga. Dakle, danas se hvalimo onim što izvozimo u zemlje Evropske unije, to je dobra roba, to su usluge, to je naše znanje, naši softveri i sve drugo. U tom smislu se Srbija mnogo promenila. Srbija danas ume da brine o sebi, da brine o svom narodu. Srbija ume da poštuje i sebe, i svoje žrtve, i svoje ljude, ali ume da poštuje i budućnost svoje dece. I mi ćemo uvek gledati i pokazivati narodu kako i na koji način možemo da upravljamo Srbijom pošteno, odgovorno, ozbiljno, da se pojavimo pred vama, da vam polažemo račune, ali istovremeno da sebe kritikujemo i kada kasnimo sa ovom školom, da nismo zadovoljni, već da vidimo da te radove ubrzamo i da nam se slične greške ne ponavljaju u budućnosti. Moja poruka za vas je, nema povratka u prošlost, nema povratka unazad, a vas molim da nam i dalje pomažete, da guramo napred, da guramo snažnije, da guramo jače nego ikada. Mnogo vam hvala na divnoj podršci, mnogo vam hvala na tome što ste me jutros u ovolikom broju sačekali. Ja ne znam da li ste ljudi razumeli, ali ako ovo uradimo što smo rekli, a mi smo za ovo novac već odobrili, ovo su projekti za koje smo sav novac već odobrili, dakle, ako mi ovo uradimo, ovo neće biti ista zemlja, ovo neće biti isti okrug, ovo neće biti ista opština. Prokuplje će biti mnogo, mnogo bogatije, a ljudi mnogo srećniji i zadovoljniji. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Hvala vam na velikoj podršci, na ljubavi koju pokazujete prema Srbiji. Hvala mnogo. Živelo Prokuplje, živela Toplica, živela Srbija. Hvala mnogo, ljudi.